Ono što je započeto krajem prošle godine i što smo očekivali da bude završeno nešto kasnije, ipak je urađeno pre zahvaljujući idealnim vremenskim uslovima u februaru. Parking ispred upravne zgrade javno-komunalnog preduzeća Bukulja je zaista kompletno renoviran, završen i postavljena i signalizacija. Šta je sve urađeno, kojim vremenskim tokom i šta će tek biti urađeno, objasnit će nam PR komunalnog preduzeća Sanja Batrićević. Evo još sredinom prošle godine krenuli smo sa uređenjem kruga upravne zgrade, proširen je magacinski prostor, urađene su i kancelarije za kolege koje vode magacin, pokriven je jedan deo magacinskog prostora, nakon toga rađene su zamena instalacija vodovodnih, gasovodnih, kanalizacionih. Ja moram da podsjetim da je glavni kolektor kanalizacioni prolazio ispod kruga upravne zgrade, da je to posle dodatne izazvao radove koji nisu baš bili planirani, izmeštenje tog kolektora na pravo mesto gde treba, tako da sve instalacije zamenjene su ispod kruga, postavljena je dobra podloga i nakon 40 godina konačno je i asfaltiran krug upravne zgrade. Tako da nastavljamo i dalje sa radovima, sa uređenjem. Ove nedelje postavit ćemo i novu portirnicu blizu, na samom ulasku u parking prostor. Ujedno dok smo radili ove radove, urađeno je i proširenje ulice koja je sam prilaz upravnoj zgradi i kolege su postavili i tu ivičnjake i ovom prilikom asfaltiran je i deo ulice, znači sam prilaz i ulice prema zgradama naših komšija i njima da se zahvalimo, oni su bili vrlo strpljivi dok su se radovi izvodili, tako da eto, hteli smo da i njima prilaz bude lep. Sredstva koja su uložena, finansirane su isključivo iz sredstava javno-komunalnog preduzeća, ali i uz podršku lokalne samouprave. Dalje nastavljamo sa uređenjem kruga, postavit će se, zamenjena je na magacinskom prostoru i na radionici, postavljena je PVC stolarija, sada će da urade izolaciju, preko toga fasadu i naravno ozelenjavanje travnatih površina. Ono što je zanimljivo i što u toku ove godine planiramo da uradimo, sada je trenutno u izradi plan nadogradnje sprata nad radionicom i zamišljeno je da taj sprat tako bude povezan sa trotoarom na tranzitu i zapravo kada budemo završili tu će biti premeštena poslovna jedinica prodaja i sugrađani će moći svoje usluge da plaćaju u šalter sali koja će im nekako biti dostupnija. Tu će biti i plaćanje računa i reklamacije, zapravo cela radna jedinica prodaja će se preseliti u novu poslovnicu. Kao pravi domaćini mi krećemo to uređenje od naše kuće. Naravno, sve ovo vreme radit će se i redovni poslovi koje i inače obavljamo, čak će se raditi i dosta više na samim rekonstrukcijama vodovodnih linija, ne samo starih azbestnih, već i linija koje su urađene, a gde se često dešavaju pucanja. Cilj nam je da i dalje štedimo vodu, borimo se za stabilnost u vodosnabdevanju. Evo i ove godine nastavit ćemo sa ulaganjem u tehničku opremljenost, ali nam je cilj da ojačamo i da obnovimo i da osnažimo naše preduzeće i da to bude jedno preduzeće kojim će se ovaj grad ponositi.
Sanja, februar je mesec kada se vodi računa i o uređenju gradskog groblja Risovača, koje je takođe u staranju javno-komunalnog preduzeća Bukulja pred zadušnice. Valja to sve prospremiti. Kako stoje stvari kada građani i na koji način mogu da preuzmu belu rizlu za posipanje grobnih mesta? Evo, ove godine zimske, velike zimske zadušnice se obeležavaju 26. februara. Kao i svake godine već sada tradicionalno, zbog dobre poslovne saradnje javno-komunalno preduzeće Bukulja i sa lokalnom samoupravom, kompanija Omnija Venčac i ove godine donira 100 tona belog zrna. Sugrađani su već i navikli da to bude tih nedelju dana pred same zadušnice. Oni će moći svakog radnog dana od 7 do 14 časova da u upravi gradskog groblja Risovač da dođu i da preuzmu zrno, količine koje su im potrebne. Zrno će biti spakovano u džakove od 25 kilograma. Naravno, oni će se javiti, mogu da se jave i na telefon, da dogovore, da se najave zapravo da će preuzeti zrno. Telefon je za radnu jedinicu groblje je 720 771. Sugrađani kad preuzmu to zrno, oni su u obavezi sami da zasipaju zemljane opsege svojih pokojnika, tako da, eto. Ja želim još da zamolim sugrađane, s obzirom da velike zimske zadušnice su veoma posećene i uvek bude velika gužva, da zamolim da se u groblje samo ne ulazi kolima i da ne ostavlja se hrana ili smeće za sobom, tako da, eto, samo malo da se povede računa. Moram da kažem da prosto i ove vremenski uslovi otežavaju rad naših zaposlenih u radnoj jedinici groblje i, nažalost, veliki broj sahrana svakodnevno, tako da, eto, da zamolim iz tog razloga da pomognu našim kolegama da ne moraju da rade više nego što već imaju obaveze i posla.